Smo v Skopju, kot vidite. Z mano je Irena Stefovska, naša kolegica in prijateljica iz Inštituta za narodno zgodovino. Nekaj časa je bila tudi ministrica za kulturo. Irena, ja znam da si ti umorna od svih ovih intervjuja, davala si i BBC-u i CNN-u i grčkim televizijama, citirala si Homera ovde i tako dalje, ali daj još za nas, još jednom, kako se uopšte moglo stvoriti ovo što vidimo ovdje? Drago mi je što ste u Skoplju i pored svega oko vas. Ovo je naš centralni ploštat i tako je, prihvatila sam da kažem neku reč zato što smo prijatelji, zato što smo kolege, a i zato što mi je slučajno i mama Slovenka. Pa ajde Da uradiš nešto za rod i za deželu. Da, za deželu, da nešto uradim. Tako. Ovo je, mislim, priča zašto je do ovoga došlo je kompleksna. Mi nemamo vremena da vam sad sve to u detalje objasnim, ali ukratko bih mogla reći ovo. Znači, posle dugogodišnjeg spora oko imena između Republike Makedonije i Grčke, 2008. godine bila je blokada za ulazak, Grci su blokirali Makedoniju, Makedonijin ulazak... Kod ovih pristupnih ugovora. Ne, za NATO. U Bukureštu, na NATO samitu 2008. I pored toga što prema interim akordu iz 1995. Obavezali su se da neće blokirati bilo evrointegracije, bilo ulazak u NATO. 2008. godine na samitu u Bukureštu, na NATO samitu, kad je, barem smo mi kao javnost tako znali, da je bilo izvesno da će Makedonija da uđe pod privremenom referencom bivša Jugoslovenska republika Makedonija, grčka vlada je odlučila da stavi veto. To je bio, tako da kažem, veliki udar za liberalne sile u zemlji, a vetar u leđa za tadašnju desničarsku i populističku vladu premijera Gruevskog, koja je zaigrala tvrdo na karti nacionalizma. Ovo što ovde vidite oko vas i dalje, mislim, u rasponu od kilometar 2 oko centralnog ploštada je projekat nazvan Skopje 2014. Projekat je i bukvalno top-down bio urađen. Mi građani nismo ništa znali. Jednog dana se na televiziji, na netu pojavila animacija, video animacija, kako će da ovaj centralni ploštat i okolina da izgleda. Bilo je nekih, valjda, provizornih onih konkursa, ali javna debata, ne znam, sve ono što treba u jednim demokratskim društvima, to nije bilo. Kako je da je, za nekoliko godina Skoplje je postalo, kao što je izvestio u to vreme Guardian, prestonica kiča, evropska prestonica kiča. Projekat Skopje 2014. bio je centralni deo nove identitetske politike tadašnje desničarske vlade, koja je htela na različite načine da pokaže da u stvari i savremeni Makedonci imaju antičko makedonsko poteklo, odnosno od Filipa, Aleksandra i tako dalje. To što mi pričamo slovenski jezik, da je makedonski slovenski, da smo mi Makedonci u grupi južnoslovenskih naroda, to nije baš... Išlo u kontekst. Da. I to što je u Ohridu, što su radili Kliment i Naum, učenici Čirila i Metodija, što kažeš Božo, nije išlo u njihovom kontekstu. Oni su bili ubeđeni da
smo mi da treba da dokažu naše poreklo. Stotine miliona evra su bili potrošeni. To su pare makedonskih siromašnih makedonskih građana. Pa otprilike između 700 miliona ili 800 miliona eura je ovo sve što vidite oko koštalo građane naše zemlje. Svih nas, mislim, to su bile javne pare. I sa žaljenjem ovo pričam, kako da vam kažem, vidite i sami da ovo nije Skoplje u kojem sam ja rođena, porasla. Skoplje je bio grad solidarnosti posle Skopskog zemljotresa. Radili su svetski arhitekti da izgrade moderno Skoplje. Skoplje ima različitih kulturnih i istorijskih slojeva. Da, ima dovoljno i antičnih, ako bi ih htjeli predstaviti. Ali Skoplje je i otomansko, Skoplje je i vizantijsko, Skoplje je i rimsko, Skoplje je ima i oko Skoplja i antičkih lokaliteta i u samoj zemlji svakako. Znači, Skoplje je i socijalističko Skoplje, znači moderno Skoplje. Tada je Skoplje postalo modern grad. Znači, svi ti slojevi u stvari su bili zbrisani ovim projektom. Da, poznajemo to, mislim, to je naročito ekstremno, da tako kažemo, ali mentalitet je u svim bivšim republikama dosta sličan. Kaži mi, ti si bila dio onog društva, civilnog društva koje se tome odupiralo. Niste uspjeli, a šta ste radili? Šta ste uopšte mogli raditi? Nismo mogli. Mi smo protestirali, ljudi su izlazili na televiziji, kritikovali smo ovo u novine, na netu i tako dalje. Bilo je i protesta manjih grupa aktivista. Nisu to bili masovni protesti protiv ovog projekta. Arhitekti su protestirali, osobito oni liberalni, ili arhitekti, stariji arhitekti koji su učestvovali u gradnji modernog Skoplja. Znači, bilo je kritičkih glasova. Ne da nije bilo, međutim nismo mogli ništa uraditi. Ti si bila jedno kratko vreme, godinu i nešto, ministrica. Uvijek kažeš kako je to nekako tvoja bolna tačka, što nisi mogla ništa promijeniti. Zbog čega se to ne može promijeniti zapravo? Ipak to je bila socijaldemokratska vlada. Tako je. Ja sam postala ministarka septembra meseca 2020. godine i ostala na dužnosti do januara 2022. Znači 14 meseci. Da, i sakupila si neku dobru ekipu mladih ljudi. Znači, moja je ideja bila i moj plan je bio, i ja ne bežim od odgovornosti, upravo obrnuto, meni je, prosto krivo mi je što nisam mogla više da uradim za tih 14 meseci što se tiče Skoplja 2014. U nekoliko intervjua sam rekla koja mi je ideja. Grupa arhitekata su napravili kako ovaj deo, osobito nekoliko ovih klasičnih, u neoklasičnom stilu objekata, kako se mogu transformirati. I to je bio super jedan projekt. Za početak. Tako da žalim, strašno žalim što i ministri pre mene, ja takođe i sad posle mene, to je jedna vlada, socijaldemokratska vlada, od 2017. 1. juna, pa sutra je tamo dan 2017. godine kad je nova socijaldemokratska vlada stupila na dužnosti, pre 6 godina, što nažalost do sada ništa nije urađeno. Svakako, bilo je i različitih ideja. Prošli gradonačelnik Skoplja, Petre Šilegov, imao je isto jednu ideju, ali nije realizirao. Recimo da se svi spomenici maknu odavde, da se napravi neki park, da se tamo stave. Međutim, nije uradio. Zašto nije uradio? Pravo da vam kažem, ne znam.
U svakom slučaju, ovo nije ispirka, međutim, grad Skoplje ima veliku nadležnost oko ovih svih spomenika i to je primarna i opština centar. Kod nas je tako podeljeno opštine i grad. Nažalost, do sada ništa nije urađeno. Mogu samo da žalim. I tako, Ja sam, ovdje sam izrasla na pola kilometra odavde i ja pamtim i ploštat i reku i ulaz u čaršiju kakav je bio i sad je memorija, nema naše memorije. Znaš, u tome je stvar. Kao U što tome si je stvar. kazala, znači sad je Skoplje postalo nekakav Disneyland, a ona prava baština istorijska izgubila se u tome. Tako je. Puno ti hvala, evo što si se žrtvovala još jedan put za Slovence i Za Slovenke. Deželu. Evo, Za tako. Deželu.